ne mogu da se ne setim, evo u svom gradu, da smo pre 24 godine počeli da vojujemo i bijemo bitku za upravo slobodu ljudi da se okupe i protiv laži tadašnjih medija Slobodana Miloševića. Za razliku od tog vremena, država i državni organi su pokazali ipak razum i pamet. I evo nas, i evo vas, i evo vas, dragi gosti, nećemo se toga stideti koji ste došli da pomognete Zaječaru. Hvala vam! Jer ovo jeste borba da se Zaječar oslobodi jarma koji mu je nametnut pre dve godine. Ali ovo je borba i da Srbija počne da diše i da u Srbiji ponovo sloboda reči, govora zavlada.